Dobar dan, da se pozdravim što ste se odazvali na ovu konferenciju za štampu koju hoću da ponovim neka pitanja koje sam postavio danas vladi i da dodam još nekoliko stvari za koje nije bilo vremena da se pitaju, a mislim da je važno da se čuju i u ovom domu i u ovom holu. Prvo i najurgentnije pitanje koje bi, ja mislim, moralo u ovom trenutku da bude glavno, ja ne mogu da kažem, nisam pratio medije danas, ali nisam baš siguran da se tako, da tako se trese i odjekuje javnost, od toga tiče se jučerašnjeg incidenta u Šapcu, gde su na najgrublji način napadnuti, vređeni i maltretirani čelnici opozicione stranke SSP, dakle, Dragana Đilasa, Stranke slobode i pravde, koji su imali sednicu, odnosno sastanak inicijativnog odbora za Šabac. Ovo nije prvi put, to se u Šabcu dešavalo pre negde 10 meseci ili 9-10 meseci. Prvi nastup zajednički Savez za Srbiju bio u Šabcu, u pozorištu takođe je bio praćen nemilim scenama. Dakle, ta vrsta incidenta, ta vrsta napada, ta vrsta organizovanog napada i provokacije, dakle, na čelnike jedne opozicione stranke, nije bitno kakva je, da li je parlamentarna, nije, da li je velika ili mala, je nešto za zaslužuje svaku moguću osudu. Kod nas javnost i vlast naročito, pa i opozicija, često, za moj ukus i prečesto, poteže etiketu fašizma i uzajemno se časte tom etiketom. Ali ako postoji nešto što je školski primer i obeležje fašizma, jedno od 3-4 najosnovnije značajke u svim definicijama, onda je to napad i rasturanje i ometanje skupova političkih protivnika. Dakle, napad i ometanje skupova političkih protivnika jeste jedno od osnovnih obeležja fašizma. I mi to imamo sporadično u Srbiji, i ako javnost jasno i glasno protiv toga ne ustane, imaćemo, plašim se, sve više kako se budu približavali naredni izbori. Ponekada mi, kažem mi, mislim na jedne i druge i treće, bahatost, bezobrazluk, nepristojnost nazivamo fašizmom. Ne, bezobrazluk je bezobrazluk, nepristojnost je nepristojnost, ali ovo što sam rekao i što se dogodilo u Šapcu jeste nešto što strahovito na to liči i zato na to treba upozoriti. Posebno, i moje pitanje išlo na adresu ministarstva i ministra unutrašnjih poslova, gospodina Stefanovića, šta je on preduzeo i šta je ministarstvo i šta je MUP učinio u vezi sa tim, jer smo videli da su vrlo promptno priveli na saslušanje kod zamenika javnog tužioca u Pančevu, priveli i gospodina Jovanovića, potpredsednika Narodne stranke, zato što se nije odazivao ili nije dobio pozive za neko saslušanje, za neki ipak minorni incident, i da je kao poslednji, kao najveći kriminalac i bandit i mafijaš ili terorista privođen pred članima porodice, pred maloletnom decom u 5 ili 6 sati ujutru i maricom sproveden do Pančeva da bi dao izjavu. Šta bi onda trebalo učiniti, šta bi trebalo onda raditi i šta je sad bi trebalo se dogoditi danas u ranim jutarnjim časovima sa ovim licima neidentifikovanima, da ih je vrlo lako identifikovati i znaju ljudi u Šapcu i okolini o kome se radi, dakle, koji su na ovakav način napali čelnike opozicione stranke. Dakle, on nije šala, on nije igra, nemojmo se zanositi time da je on nije bilo fizičkog napada, nije prolivena krv, nije neko nikoga udario, to je potpuno jasno na šta se ide i potpuno jasno šta sledi tome kojim realitima, stalno se podiže lestvica do krajnjeg i fatalnog ishoda. I zato to, kažem, treba posebno institucija koja je tako važna i osetljiva kao što je MUP, mora da reaguje i ne smije da dozvoli instrumentalizaciju, političku zloupotrebu, koja se, naravno, se dešavaju i stvarno je ta institucija, kao i druge institucije preostale, tako da kažem, u Srbiji, su pod teškim pritiskom vlasti vladajuće stranke, vladajuće garniture, ali bi morali da smognu snage, barem profesionalci u tim institucijama, da tome odole, zarad opšteg dobra. Kao što rekao, prečesto se i olako poteže ta etiketa fašizma, a onda nam se može desiti kao onoj bajci ili priči basni o babi i vuku, da na kraju kada vuk dođe, da se niko ne uznemiri jer su već navikli na lažne uzbune. E, plašim se da tako ne bude i sa Srbijom, odnosno Srbima i pričom o fašizmu. To je apsolutno najvažnije, prvo i najvažnije pitanje. Drugo pitanje je takođe važno, ali je iz ove više ekonomske sfere
ili mentalitetske, tiče se ove radne grupe koja je formirana ili treba da bude formirana na prethodnoj sednici vlade, radne grupe koja treba da izradi elaborat o izgradnji nacionalnog stadiona na teritoriji Beograda, licitiralo se sa lokacijama, posljedna lokacija je valjda Surčin, u vrednosti od između 160 i 250 miliona evra, i tu su bile različite podaci, kao i da o rekonstrukciji pet ili šest, odnosno izgradnji i rekonstrukciji još pet ili šest stadiona širom Srbije. Ja i neke druge moje opozicione kolege smo ukazivali još u vreme donošenja budžeta, ali znamo kako je taj budžet donet i u kakvoj atmosferi je donošen i kako nije bilo prostora ni za kakvu ozbiljnu raspravu sem ovde u holu. Dakle, i tada smo još ukazivali na tih 250 miliona evra u budžetu za ovu godinu izdvojenih za izgradnju nacionalnog stadiona, pa se ispostavlja to nije samo za nacionalni stadion, nego još za neke druge stadione koji treba što da se grade, što da se rekonstruišu. Taj predlog je inače problematičan, ja bih rekao i skandalozan i neprihvatljiv. Ali posebno u ovoj atmosferi, kada je bukvalno pola Srbije pod vodom i kada je bukvalno čitava Srbija izložena elementarnoj nepogodi grada, od grada, umjesto da se ulaže u protivgradnu zaštitu, umjesto da se ulaže u odvođenje tih voda, kanalizaciju, ne pola Srbije, nego više od pola Beograda nema kanalizaciju. I vidjeli smo šta se dešava. Autoput nam je poplavljen, glavna saobraćajnica u zemlji nam je bila poplavljena. Pola Beograda je plivalo u vodi. U tom trenutku i u toj atmosferi i u toj situaciji pričati o tome kako nam treba nacionalni stadion, pričom ja sam neko ko voli sport i voli fudbal i kako rekao rado ga se sećam, ali je prosto sramota, skandalozno. Mene je lično, mada naravno nemam direktnu odgovornost za to, ali iskreno vam kažem sramota što sam bio formalno član tela, odnosno institucije koja je odobrila budžet od koji postoji stavka od 250 miliona evra za izgradnju nacionalnog stadiona. Tako da sam ja najdobronamernije i ne šalim se uopšte, apelovao i pozvao vas, odnosno Sinišu Malog, pitanje je išlo na adresu Siniše Malog, jer on je potpredsednik radne grupe koja treba da odobri, odnosno kaže mišljenje o tom nacionalnom stadionu. Predsednik je Vanja Udovičić, ali više nego svima jasnih razloga, jasno je ko je tu glavni. To je glavni onaj koji nije član grupe, to je Aleksandar Vučić, ali onda će sigurno drugi čovjek po važnosti je Siniša Mali kao potpredsednik te radne grupe, a s njom se najmanje pita Vanja Udovičić. Dakle, sam apelovao na njih da naprave poen, da uzmu poen za sebe, da odustanu od toga i da kao što to često rade, predstave kao veliki uspeh i mudru odluku, da prvo naprave problem pa ga onda polu reše ili odustanu od tog problematičnog rešenja, pa onda to slave kao pobedu. To je kao skidanje sa ove crne ili sive liste fatva, koje su oni, na koju su nas doveli ova vlast, a onda su sada pre neki dan slavili, slavodobitno objavljivali i bili euforični zbog toga što smo skinuti ili navodno što smo skinuti ili što ćemo biti skinuti sa te sive liste na koje smo dospeli upravo zahvaljujući njihovom radu, odnosno neradu. Dakle, mogli se naširoko pričati o tom skandaloznosti tog predloga sa nacionalnim stadionom, ali ja u interesu opštem, a dakle na kraju krajeva i vlasti, koja bi tu mogla još i da poentira, savjetujem da od toga odustanu, da se ne brukaju i da uštede tih 200 ili 250 miliona evra. I poslednje što sam teo da kažem, što nisam stigao, o tome je javnost govorila, ali mislim da također nije dobro da se ne pomene, makar u ovoj zgradi pod ovim svodom, jeste putovanje gospodina ministra Zorana Đorđevića na Maldive, od trošku građana Srbije, gde je on išao da učestvuje na forumu, na maldivskom forumu pod nazivom Investiranje u otporne i održive Maldive. Znači, otporni i održivi Maldivi su bili naziv foruma na kojem učestvovao naš ministar rada, boračka zapošljavanja, rada boračkih i socijalnih pitanja. Dakle, održivi Maldivi. Tom prikom sam sa predsednikom Maldiva, pomenuto je i 45 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa, razgovarao sa ministrom sporta i sa ministrom, maldivskim ministrom komunikacija, nauka i tehnologije. Dakle, moje pitanje je vladio za premijera, gospođu Anu Brnabić, ko je odobrio, ko je donio odluku o tom putovanju, o tom strašno važnom putovanju gospodina ministra Đorđevića na Maldive i zašto, ako je neko smatrao da neko treba da uzme učešće u, citiram, forumu pod nazivom Investiranje u otporne i održive Maldive u gradu Male i te bilateralne sastanke da održi ko je imao, zašto onda nije išao već ministar spoljnih poslova, ako iko trebao da ide, ja mislim nije morao niko, ili ministar spoljnih poslova, ili ministar sporta,
ili ministar komunikacija, s obzirom da su to bili kontakti i ljudi sa kojima je razgovarao. Ali ne ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gospodin Zoran Đorđević. Naravno, u odnosu na prethodna dva pitanja i dve teme, kao i ovo drugo što se dešava po Srbiji, deluje kao minorna stvar. I ona jeste relativno minorna i u materijalnom i u političkom smislu, ali je strahovito indikativna, strahovito je slikovita, strahovito je simbolički, rekao bih, važna, jer pokazuje stepen, rekao, odlepljenosti od realnosti ove vlasti, a mogu bi se reći bez preterivanja, i bahatosti koja je očigledno potrebna da biste vi u ovom trenutku, u ovoj zemlji, išli na Maldive da učestvujete u forumu za održive i napredne ili već kakve Maldive. Dakle, očekujem pitanja na sva ova, odnosno odgovore, pardon, na sva ova pitanja i neću se libiti da ih ponovim u slučaju ukoliko tih odgovora ne bude. Ono prvo je naravno najvažnije, tiče se neposredne budućnosti svih nas, a ova druga dva su prosto važni zbog toga što pokazuju mnogo bolje od bilo kakve fraze i priče o nekim gresima prošlih vlasti kojih je sigurno bilo, pokazuje zapravo koliko odgovorno ova vlada i ova vlast troše novac poreskih obveznika. Hvala. Ja sam sada od kolega, zapravo vaših kolega, pa dobro i mojih kolega, shvatio i čuo da će biti te sednice, dakle još zvanično nije zakazana, ili barem ja nisam obavešten. Da, ja mislim da neću propustiti da to pitam. Ja, kako rekao, selektivno bojkotujem poslednjih mesec dana ove sednice parlamenta. Dakle, 6 meseci sam u potpunosti bojkotovao. Od još decembra prošle godine, od sednice o Kosovu primenjujem neku vrstu selektivnog bojkota, dakle ne podnosim amandmane, učestvujem samo baš u nekim temama i raspravama koje mislim da su važne i važne od važnosti vitalne za građane zemlje i od temama kojima ja mogu nešto da kažem. Postoje možda važne teme koje prosto ja nisam kompetentan i nemam nameru da sad tu samo budem da bih popunjavao broj. Ali takođe kažem i ponavljam i naglašavam, postoje neke teme, neka pitanja koja su više važna i kojima ja mislim skromno da imam šta da kažem i neću propustiti priliku da ta pitanja postavim. Na kraju krajeva, to je neka vrsta mog doprinosa i malog priloga, za sada čini se neuspešnog priloga normalizaciji ili kakvoj takvoj normalizaciji odnosa ne samo u Skupštini, nego u društvu. Odnosa koji po meni, a pokazuju ti incidenti od juče, ne idu u dobrom pravcu. I to treba svako da zabrine. Bez obzira kome se čini na nekom trenutku od toga može da profitira, to definitivno nije dobro. Da, i to sam još pomenuo danas, mi se ovde ili vlast se ponosi, vladajuća većina, skupštinska većina se ponosi i ja sam čak pohvalio taj pomak mali u radu, u organizaciji parlamenta, u zakazivanju sednica, u razdvajanju tačaka dnevnog reda, u blagovremenom zakazivanju, u mogućnosti da se nešto kaže, svakako više nego ranije. Dakle, to je pomak postoji, kažem drugo, svako sudi za sebe da li je dovoljan ili ne. Ali to je toliko komično, svi ti pomaci u odnosu na ovo što se juče desilo. Znači, što mi pričamo o tome da se sad sednice zakazuju regularno skupštine, ako neko prebija čelnike ili privodi, na vrlo problematičan način, čelnike opozicionih stranaka. Tako da, kažem, u toj klimi svaku priliku za neku normalnost i za to da institucije obavljaju svoj posao, bilo da je reč o Ministarstvu unutrašnjih poslova ili Skupštine, treba iskoristiti. Na kraju kraja moje tu da postavim pitanja i da insistiram na tim pitanjima, da li će neko na njih reagovati i kako će reagovati, to je na njegovu čast i obraz i na kraju kraja na njegovu političku procenu. Neki su se vratili u potpunosti. Ja namerno sam, kao što znate, izbjegavao da govorim mnogo o tome, o drugim kolegama, jer je moja pozicija donekle specifična, ne znam, zato što sam ja ušao u problem kao nezavisni poslanik, ali unutar kluba u kojem jesam i liste na kojoj jesam bio, nego i zbog toga što ja nisam potpisnik ovog sporazuma ugovora ali kako se zove sa narodom, između ostalog i zbog toga što sam smatrao da treba nam fleksibilnije formulacije i ovog bojkota, kao i neke druge stvari koje su po meni još u tom ugovoru sa narodom i sporazumom sa narodom nedostajale. Dakle, ja sam
kako rekao, solidarno bojkotovao 6 meseci, zato što sam bio nezadovoljan stanjem u parlamentu, a i zbog toga što sam teo dan podršku i priliku opoziciji da istraje i nakon kraja građanima u protestima da istraju u tim zahtevima. Ali mislim da, ali to je sad samo moja, kažem, i procena i ocena, i meni je lakše da se vratim, mada se kažem, nisam se i dalje u potpunosti vratio, nego primenjujem taj selektivni bojkot, odnosno prisustvo, lakše nego nekom ko je potpisao se i obavezao, mislim tu i na pojedince poslanike i na poslaničke grupe. No, kažem, u svoje razumevanje koje imam za te kolege, ne želeće se mešam u njihove odluke i poslove, ja sam, mislim, više analitički, kažem to, nego politički, da je možda propuštena prilika ili oko te debate oko Kosovu, ili oko tijenog zakona, ili sada oko ovih ustavnih, odnosno izbora ovog zaštitnika, odnosno povrednika za informacije o javnog značaja ili nešto slično, možda za neku vrstu, makar selektivnog povratka. Ja znam da tu se postoje jedna atmosfera pomalo kao u srednjoj školi, kada se beži sa časova ili bojkotuju časovi, da kako sada se vratiti i ko se vrati, kakav tretman ima, ali mislim da su više ozbiljne stvari da bismo pravili takve paralele i da bismo se ponašali kao klinci u školi. Stanje u društvu jeste loše, opozicija nam to s pravom ukazivala, ukazivali smo mi poslanici ovde, primenili smo bojkot, bojkot je imao rezultate, mislim, bojkot je imao određenog efekta, to se vidi, kažem, između ostalih, kako sada sednice funkcionišu i kako se zakazuju. Očekivati da ovo postane sada besprekorna institucija, mislim, akademska, s ovim sastavom koji jeste, prosto nije realno. Mislim da se moglo poentirati na nekoj od tih tema, ili čak nezavisno od prethodnih tema, možda se moglo poentirati i reći da su naši zahtevi u velikoj meri ispunjeni, što je tačno. Govorimo o zahtevima koji su ticali normalizacije skupštinskog rada, da se ostali zahtevi prenesu ili na neki forum, na neki okrugli sto ili neke sastanke, da li unutar skupštine ili van skupštine, između vlasti i opozicije, dakle ja podržavam, ali mislim da je insistiranje na tome moje, sad govorim s druge, da se koliko se može iskoristi i ova govornica, i ovaj dom, i autoritet ove institucije, ma koliko narušen on bio kao i razni drugi autoriteti i razni drugih institucija u zemlji, jeste nešto što treba iskoristiti da bi se, recimo, prenala i ovakva poruka, poput ovoga u Šapcu. Jedno je kada neka stranka, i to neke kolege, moram priznati, i opoziciji priviđaju, jedno je kada stranka zakaže koreću za štampu i onda ugroženi ili oštećeni funkcioner stranke to nešto kaže, to je važno i to treba bude preneto. Moram priznati, mada to mnogi ne shvataju, drugačije, i drugo je kad se to kaže pod svodom ovog doma. E, to je prilika koju opozicija, mislim, nedeljno koristi. Bilo ovde u holu, bilo tamo u plenumu. Na kraju krajeva, najveći deo onoga što mi, sad govorim mi kao opozicija, govorimo, ne dopire do najmanje 2/3 građana ove zemlje. Prosto fizički ne dopire, jer mediji koji prenose to što mi kažemo, nemaju dometa, odnosno ne mogu da budu viđeni na preko 60 ili i više procenata i teritorije Srbije. Ono što se kaže ovde, naravno da bude poklopljeno, naravno da bude zatrpano, naravno da bude često poliveno kofama ružnih reči i uvreda. U tom smislu ja nisam imao srećan bio kada kročim ovde i kada uđem ovde, ali to je na kraju kraja naš posao i zbog toga smo birani i zbog toga smo hteli to da budemo. A kažem, očekivati da ulazimo u neki salon, u neku akademsku raspravu sa akademskim kolegama kojima je stalo do istine, a ne do nekih interesa dnevnih, političkih, jeste prosto bila iluzija. Dakle, loša je poruka, najdirektnije rečeno, loša je poruka. Ja sam se trudio da ne dosoljavam sa svoje strane, ali mislim da više od 6 meseci totalnog bojkota, mislim da je bilo već kontraproduktivno sa stanovišta interesa ili stavova i pozicija onih koje me podržavaju i onih koje ja podržavam. Dakle, od Kosova i Metohije do evo ovakvih sramnih ili glupih stvari kao što je nacionalni stadion do nečeg drugog. Drugačije je kada to kaže iza saopštenje stranka, opozicijalna koalicija, parlamentarna ili vanparlamentarna, a drugačije je kada to kažu poslanici u Skupštini. To je nešto što čak i u opoziciji neke kolege ne razumeju. Ili ne razumeju, ili se možda prave da ne razumeju. To, dakle, nije amnestija vlasti niti skupštinske većine za ono što loše što je radila, nego je prosto pokušaj da normalizujemo koliko može odnose, da ne bismo završili u jednom ratu svih protiv svih.
ja bih najviše volao da se to ispuni tako što opozicija na ovaj način uze puno učešće u radu parlamenta, to bi meni bilo onda, onda bi bez problema mogao da uzmem i ja puno učešće, a u protivnom trebao bi da se promeni ne samo znači način zakazivanja, nego i to kako se koristi to vreme od strane parlamentarne većine, da se malo smanji količina napada na prisutne ili odsutne predstavnike opozicije, da se ne tako što ćemo se svi složiti sa svima, jer to je besmisleno i nemoguće, nego tako što ćemo se koliko toliko držati neki parlamentarnih normi ophođenja. Dakle, ne samo formalno. Formalno su sada zaista zadovoljene stvari. Budemo pošteni, nema onih fantomskih amandmana, nema, kažem, toga danas za sutra ili danas za sutra za zakazivanje sednica, nema onog ogromnog dnevnog reda, nema onih spojenih tačaka svega i svačega. Dakle, u tom formalnom smislu je napredak zaista postignut. Ali volio bih da taj napredak bude i u sadržinskom smislu, u smislu komunikacije i odnosa među poslanicima, odnosno između vlasti i opozicije, ali to je vjerojatno još na drugom štapu. U svakom slučaju, tada bih mogao mirne duše i, kako rekao, punog ili punijeg srca da uzmem puno učešće u radu parlamenta, sada ga uzimam ovako parcijalno, mislim da je to u ovom trenutku na ovom nivou optimalna mera. Hvala vama.